Gospodi, slava tebe. Na ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo, braće i sestre, čuli smo pouke Svetog Isaka Sirina u prevodu Stafa Tadeja, čuli smo jednog apostola i ovaj evanđelje. I danas slavimo nedelju pravoslavlja, povedu ikonopoštovalca nad ikonoborcima. U ovoj pouci starca Tadeja on nas podsjeća da kad čovjek stremi kad Gospod, kad Gospod i kad zaista svim srcem krene tim putem, onda može da očekuje samo veće i veće iskušenje. Tamo gde su velike iskušenja, tamo je velika blagodat i obrnuto. Tamo gde Gospod da veliku blagodat, tamo se očekuju velike iskušenja. Kome da Gospod velike darove, on ide u front line, ide u prve redove, a onda su tamo još veće iskušenje. A šta kaže ovde? Mojsije kaže u poslanici, on je odgojen kao sin faraonov, kao sin od čerke faraonove. I mogao je da uživa celog života u bogatstvu, u raskoši, da živi jedan lagodan život. Ali nije, on je izabrao da uzme, da živi životom Hristovim, da se žrtvuje za svoj narod, da učestvuje sa njim u svim nedaćama i nevoljama. Jer je to put spasenja. Pogledajte malo vaše ispovesti kad dođete na ispovesti. Šta radite? Samo kukate za svako iskušenje. Znači, mi smo tu u jednoj velikoj prelesti. Mnogi ljudi misle kad dođu u crkvu da će da im se reše sva iskušenja i da će žive lagodno tako kako je mogao Mojsej, kako je mogao car Lazar da uzme sve svoje zlato pa da ode u Italiju da živite tamo lepo. I baš ga briga za Turke i za srpski narod. Tako je mogao car Nikolaj isto tako da se iseli na vreme sa svom svojom porodicom. Ali nisi. Nisi, znači. Car Lazar izašao na dvobe i pobedio Turke sa duplo manjom vojskom. A car Nikolaj je znao, tačno on je pročito 1903. godine, kada je bilo, da kažem, proglašenje svetiteljstva Svetog Serafima Sarovskog. On je tada dobio pismo koje je ovaj pisao 1837. godine i napisano sve što ga čeka. Sve što će biti s njim i sa Rusijom. I car Nikolaj nigde nije otišao, on je otišao na taj put Golgote. Ali mučenici su onda prvi, u prvim redovima i u Carstvu Nebeskom. Znači, šta hoćemo mi? Hoćemo lagodan život ili hoćemo spasenje? Ako hoćemo spasenje, onda moramo da shvatimo da su ta iskušenja, da je to ono što je dobro za nas. Jer mi preko toga jedino učimo. Preko toga nam Gospod pokazuje šta smo savladili, šta nismo. Ništa nismo savladili. Svi smo tu oko prve stepenice se vrtimo. I onda, kad malo dobijemo blagodati, đavo nam to pokrade ovako ili onako, kroz iskušenje, ako smo nespremni. Zato moramo da očekamo, posle velike svetinje obično dolazi iskušenje. Pre velike svetinje opet ide iskušenje. Ide iskušenje prvo da ne biste došli. Znači, a posle toga ide, pošto ste dobili blagodat, da vam se pokrade blagodat. Znači, moramo da ostanemo, da naučimo da ostanemo u miru. I da se ne bojimo, da ne upadnemo u tu prelest. Mnogi upadaju u prelest da će neka molitva da im reši sve probleme. Samo ako se nađe prava molitva. I onda probaju, natrpaju sami hiljade molitava koje čitaju, naravno, rasejano. Jer ne može čovjek da ima danas tu koncentraciju. Imate koncentraciju za jedan tropar, a ne za četiri akatista, to je 2,5 sata molitve. Znači, onda ta molitva nigde ne ide. Ako je naše srce odvojeno od uma i ako samo čitamo te tekstove,
Nigde se to ne penja. A videli ste svi koji gledao onaj film Tri priče i tako dalje. Ili kad jedan čovjek koji je umro, kad ceo dan radio, rintačio, pa kad kaže, Gospode, pomiluj, ili smiluj mi se za nešto, Gospod, odmah to čuje i učini. A jednom, Gospode, pomiluj. To je već od vaših pet akatista i ne znam koliko molitava, koji ste onako smandrljali, što kaže, da kažemo da smo završili pravilno. I onda se dešava isto tako da mnogi ljudi upadnu u neke vrste depresija i onda očekuju tako da će nekom čarobnom molitvom da se to reši. Nema to kod nas čarobni štapić i čarobna molitva. I tako onda. I onda polako se razočaravaju. Znači ako probaju ovu molitvu pa ne dođe do tog čuda, oni se malo razočaraju. Pa onda drugu, pa se još više razočaraju. Na kraju padne u totalno neverje, na kraju izađu iz crkve. Nemojte da očekujete da vam se reše problemi zato što idete u crkvu. Problema uvek mora da bude. Ne može niko da se spasti sve sedeći i kafu pijući na divanu, što kaže, i lepo živeći. To nema, ne postoji. Kaže, carstvo nebesko se na silu zadobija i samo podvižnici ga zadobija. A šta je podvig? Pa podvig je ono više, malo više nego što mi uradimo. A mi se svi trudimo da uđemo malo manje, malo lakšije, da nam sve bude, nam se sve olakša. Nikako da krenemo u tom pravcu. Jer samo podvigom se dobijaju dobrodetelji. A kad se dobiju dobrodetelji, onda idu veće iskušenje. Da bi dobili još veće dobrodetelji, ako izdržimo ta iskušenja, ako se smirimo pred njima. Znači, treba da se odlučimo šta hoćemo, hoćemo spasenje, da se smirimo pred to. Čovjek će da izađe iz depresije kad se potpuno smiri u tom da prihvati to stanje, a ne da stalno traži čarobnu molitvu koja će to stanje da reši. To nema rešenja. Onda idemo, završamo u Lazi Lazaroviću, garantovano. I to na 1000 lekova. I opet neće, ni to neće da pomoći. Gospod nas uči da se smirimo, da budemo kao deca, vidite kako Natanael vidio je, što kaže, Gospod kaže, evo, Izraelica kome nema lukavstva. A on kaže, kad si me vidio, kaže, vidio sam te pod smokom. Na te reči je Natanael poverao da on sin Boži, da je car Izraelica, da je Mesija, da je spasitelj. Na dve reči. Carstvo nebeska kao zrna gorušina, kaže, koja je manja od svih semena, ali kad poraste, kaže, to je biljka pod koja se i ptice nebeske slanje. Znači, na jednu reč Božiju apostoli su poverovali. Pa su onda, što kaže, apostoli, kao što je Jovan Bogoslov, onda nas uče kroz bogoslovlje, kroz evanđelje sve to. Istinitom putu. Imamo Sveto evanđelje, imamo Svet Psaltir, imamo Stari Zavet, imamo izvor istine. Gospod je rekao, ko jednu zapetu promeni, što kaže u ovome, nazvaće se najmanje u Carstvo Nebesko, odnosno neće taj ni videti Carstvo Nebesko. Zato treba to da stalno čitamo i da se time napajamo. A ne internetom i raznim tamo informacijama. Neće doći spasenje sa interneta, nego će doći i Svetog Evanđelja. Gospodine Isuse Hriste, Sine Božji,